Milan Mitić je 2010. godine doživeo tešku saobraćajnu nesreću usled vožnje motora u alkoholisanom stanju. Jedan je od retkih ljudi koji su imali sreće da prežive tešku saobraćajnu nesreću, pa za njega kažu da je jedan u 10 miliona. Danas svoju životnu priču prenosi mladima kako bi skrenuo pažnju na važnost bezbedne vožnje i posljedice koje nepoštovanje iste može da izazove. Moja priča je saobraćajna nezgoda. Se dogodila već dane 2010. godine, kada nakon nekog pijanstva po kafićima došlo je do neke nesuglasice između mene i radnika kafića. Drugar je želeo mirno veče, te me je pozvao da idemo kući. Poslušam ga da se još ne bi sa njim zamerao. Dođemo do motora. Već sam tu veče tri puta išao motorom. Taj put kada sam hteo da krenem kući, motor nije hteo da upali. Ja uporan, kao što sam i sada, ja uporan po svaku cenu. Želim da startujem motor i terao sam druga da me gura kako bi uspeo to da uradim. Uspeli smo da ga upalimo na gurku, ni osetio nisam da se krećem brzo. Tom brzinom kao da sam hitao smrti u zagrljaj, a hteo sam samo druga da ostavim kući i da se vratim da rešim već započet problem. Nailazimo na blagu krivinu levo, ali za 170 na sat i nije bila blaga. Tu se nalazi prodavnica koja je do te noći imala veliki tren, čitav trotoar je nakriven i oslanjao se na tri debele drvene grede. Na slikama uviđaja saobraćajne policije vidi da je motor udario ivičnjak, odleteo, a da sam ja glavom te drvene grede polomio, pa je posle bio problem da mi se očiste opilci od drveta u glavi. I sada željno idem po Srbiji, po Bosni, po Austriji i opominjem omladinu mojom životnom pričom, šta sam sve radio, kroz šta sam prošao, šta da rade, koji put ih ne bi doveo do toga. Koliko ste tada imali godina i šta su u tom trenutku bile posledice, kako ste se nosili sa tim? U tom trenutku sam imao 22 godine. Posledice su bile, mogu reći, nisam mogao ništa, ali bukvalno mogao sam da ležim se. I svojom, da kažem, upornošću bio sam siguran da radom na sebi, da ću da uspem sve to da pobedim, što danas Bogu hvala. Nakon 13 godina, eto, ja sam ovakav. Bio sam više od 40 dana u komi, danas vozim samo automobil i to kabriolet. Školarce koji su tek dobili dozvolu i koji kažu da poštuju saobraćajne propise, ova priča nije ostavila ravnodušnim. Veliki utisak je ostavila na mene ova priča i pogotovo posle ove priče ću voditi još više računa u saobraćaju, a i pre priče sam dosta vodio, pratim znakove, pogotovo kada sam za volanom. Možemo vidjeti iz drugih prilika kakve nezgode se dešavaju i u kakvom stanju smo mi posle svesni da ne trebamo da
se ponašamo isto kao i oni, da ne trebamo sesti za volanom sa alkoholom ili da nismo uopšte u stanju, da smo pospani ili u bilo kakvim situacijama kada nismo 100% fokusirani na vožnju, ne trebamo sedeti za volanom. Mi smo sad polagali ono što učimo u autoškoli, to znanje nam je dalje sveže i onda uvek svi misle kao ja sam stari vozač, imam iskustva, ne moram ja da pratim propise, ali mislim da uvek treba da se vraćamo na te osnove koje smo učili. Predavanja organizuju Centar za društveno delovanje i gradska opština Medijana. Treba deci od najmlađih uzrasta ukazati na moguće posledice brze vožnje, zatim vožnje pod uticajem alkohola i slično. Te ove tribine organizujemo u smislu prevencije takvih događaja. Podaci kažu da saobraćajne nesreće godišnje odnesu živote preko 1,35 miliona ljudi, dok više od 50 miliona biva teže ili lakše povređeno, a veliki broj žrtava predstavljaju mlade osobe.